Saša Lazić, Johnny Jean. Ajmo Sale! Sada je kraj februara, će pravim ovo sam sebi. Sad imam 100 pratilaca na YouTube i mislim da ću uspeti u tome. Stvarno uživam da to radim. Hoću da se nastavim baviti ovime i eto samim tim što 9 godina treniram bodybuilding, da odustajem od toga, jer naporno ću raditi posao koji radim, ustaješ svako jutro u 4:20. To je to, svaki dan radim dan. Ali ja mislim da ću uspeti, ja stvarno verujem u sebe i mislim da svako može uspeti bilo čemu ako se potrebe. Šesto mesto, Slobodan Grujičić. Peto mesto, Saša Lazić. Četvrto mesto, Đorđe Radonjić. Treće mesto, Dejan Stanić. Drugo mesto, Aleksandar Lekić. I šampion u kategoriji Games Classic plus 180, Damjan Radovanović. Šta je to? Stigo neki paketić, nešto. Saša, šta je to? Uspeli smo. To je to. Uspeli smo.